Nikolina, Nika Kovačević je pobedila u tom izvornom pevanju i ona je sa Anom u studiju, pa da malo proćaskamo o tome. Nika, dobro ti nama došla. Čestitam na toj prošlogodišnjoj pobedi. Kakve utiske nosiš sa ovog festivala? Hvala, bolje vas našla. Veliki pozdrav svim gledaocima i drago mi je što smo danas ovde da najavimo ovaj lep festival i nagradu koja je meni donela stvarno mnogo lepih okolnosti i trenutaka u ovoj godini na polju muzike i svega što sam radila, kao i festivali na kojima sam učestvovala. Uglavnom je ljudima iz pres konferencije i opšte timova novinara bilo veoma zanimljivo da me često pitaju o ovoj nagradi. Ja kao i svaki umetnik mislim da su naravno nagrade velika satisfakcija, ali iz onog nekog samokritičnog ugla mislim da ova nagrada nosi veliku odgovornost. Za mene lično zaista veliku, jer je to eto priznanje koje sam dobila u svoj zemlji i u gradu u kom sam odrasla i u kom živim, tako da sam veoma zahvalna. Ove godine ćeš nastupiti u revijalnom delu? Tako je, 6. decembra u revijalnom delu uz pratnju orkestra maestra Vlade Panovića. Ja to, nadam se, pevaću jednu od meni dražih pesama sa Kosova i Metohije i baš se radujem tom događaju. Hajde da te čujemo i mi danas u našoj emisiji. Izvoli. Magla padnala v dolina, od njuma se ništo ne vidi. Samo jedan grm zelen, pod njim sedi terziče mlado komšiče. Terziče mlado komšiče, terziče. Da mi sašiješ lečeto, so aršin da go ne meriš, so noški da go ne režeš, so igla da go ne bodeš, od oko da go sašiješ. Božano momo, će ti sašijem lečeto, ale da mi umesiš pogače, kroz trepke brašno da seješ, so solzi da go zamesiš, na grudi da go razviješ, so duša da go ispeš. Duša da go ispeče. Hvala lepo, Nika. Hvala lepo.